Allí va. Čego snima travu, a moj djeva ne dragi. Vidi ovo, ej. Djeva snima travu, brzo majder. Pa neće dodi. Nemoj ti. Evo ga, ide, ide. Ajmo. Ovo je Tubić, ona, jel? Udre ga samo sad, jel? Pa, čim ga udari, ako je oko, igram ga. A, vidiš, on bi još jedan put... Evo, ide ili na plasma. U areni se nalaze bikovi po imenu Mesar u vlasništvu braće Tubići, Bik Zeća u vlasništvu Edina Pračalića. Za sljedeću borbu pozivam braću Drvišić neka povedu svoga putalja i Varupe neka povedu svoga zekonju. Vino je Zeću. Puhav! Pa džabe ga nagoniš. Koga sve slikao? On je slikao koga ovo... On tam rekao da nije gole žena. Dao djeca da si ja, joj, a pa... Dobre, ti pokaži, pokaži Antu. Dao je nekom da snimaju, ali on mora snimati za narodni sport. Avo! Avo! Isto tako mi danas. Vidite šta je slika, vidiš. Ne znaš ti ovo ni uska. Mali, nek snima šta hoće. Gledaj šta je usko, gledaj, nek pokažu. E, mali, cena imaš. Ja te častim. Evo ga, evo ga. Entrabal. Bolje upačene gama. Nam se ljuti u goražu što nismo nismo poslali. Nismo mi federalna televizija, smo mi Nova TV. A ne boš na tri koride zadan. Ne možemo na četiri koride. Neće Zeća više ufat. Neće Zeća više ufat. Bar noga i... Danas bolji bio i pobjedio Mesar u vlasništvu.